Radiš u prikladu. Bože, što vi crne kutije neke, šta li je tu? Da nije iz aviona. Više niko bari. Dobar bari. Borina, stavimo kod Mikiju. Brate, brate, kako je odeš u Beč? A bagate! Sam ja išao po parku, da si išao po hotelu. A možda te Kunst, Glimtov muzej, Chile. Mislim, aj ulaz. Gore, tamo, idi na Apple, vidi idi Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Vođa će na osnovu zasluga iz prošle nedelje odlučiti koji zadrugari zaslužio koliko novaca. S obzirom na to da vas je trenutno 34 u zadruzi, 12 dobija po 2 soma, 11 po 3 soma i 11 po 4 soma. Vođa je taj koji će se odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora da razdeli novac onako kako misli da treba. Ja trebam da dobijem 4 soma. Polako. Polako. Neću deliti podjednako jer to nije poenta ovoga. Mislim, delit ću se svima vama. Bitno je da se neko nadrka na mene, ali ako neko gleda kroz novac nešto, to je... Ja već imam otprilike, Maco, pokušat ću otprilike da raspodelim po grupama koje sa kim, znači ako ima troje u nekoj grupi, ja ću dam svima najmanji budžet, bilo bi debilno. Moram po 4 soma dam ljudima s kojima ja mislim treba da dam. To je logično, kao si ide sada. Ovo je dvije. Pa da, kao pobeđa. Ništa novo. Tri, četiri. Miljana i Krunička. Miljana zbog djeteta. I zato što me najviše voliš ovde, priznaj. Greve. Hvala. Hvala. Miljko. Ajmo, žuto, ajmo da trošimo pare. Ček, znam se, ja sam malo prije u glavi nešto. Ostavit ću ti pa te sredine. Okej, okej. Ja Miljkoviću dao dve. Dve po četiri, zbog začina. Sebi uzmišljam da zaboravim. Da, čekaj. Tebi, generalno tvoj spisak, tvoja hrana, što je za tebe. Da, to mi je neko. A ne mora da ga prsneš? Kapiram da je paro imao okej, veliki i mali budžet. Parovi? Da, da, da. Znači, šest soma od prilike. Samo da je slavno. Da. To nekle je porekao. Nove si dobio. Nijeli si bez obrasta? No. Brskaš po trenutu. Si dao, Milane? Nisi meni. Nisi četići. A? Nisi četići. Ne znam koliko mi da. Pozdrav, Armijo. Dobar dan. Pozdrav, Armijo. Volim Vesković, volim vas puno. Aki, šalim i moram se posao. Vreme za lište. Hvala lepo, živ bio. Mama, šalje mi kamine. Pri kraju su. Dobro je ti, mene nemoj da jebeš. Hvala. Čekaj. Gledaj. Ej, idu beš dalje. Ovo je zbog ružica. Izjebala si me. Imaju nove kuhu. Ženska kuhu? Šta je ovo? Što nas hoće na novu? Koje će ovo? Čo mi hoćeš? Hoćeš najveći ili... A? Da, ne zavljebaš. Vidim koji je ostao. Čuda! Možda? Jebim ovaj zemlje sad.
Što sam pomalo mene, čovjek kuna? To ne ostane nigde. Znači, pare, sve pare. Ovo je sve. Znam, gledam da raspodobim. A budu si u prodavnicu? Poputalo nigde su ječi! Ima gdje, ma. Da, tri, soma, četiri. Da, jesam glupa. Luna! Ti pametno, tako starija, radiš. Ameriko, vlasi se! Kraljeve, preselili smo se. Najmanji put, jel? Ja sam haslovala. To sam haslovala. A ja nisam. To sam haslovala. Matura, ko je s tobom? Želim nove trenerke. Samo Sanja. Palja, Andrijana, s kim je? Andrijana i Milan. Andrijana i Milan, dobro. Džek, čekaj. Hvala. Krtice. Ko je krtice? Ljudi, ko je WC u polu? Zar... Konđula, Korać, ti si sa Janjušem? Ne, sam dobro. U Sambri. O, dobro, ko da je? Ste vas dvoje? Sam kupuj, ako ti to sam. Zajebate se. Znam, estradna imena su. Moramo imena. Zajedno kupujete, nemoj zajebati. Sad će Sanja, sad ćemo sedmo, sedmo spisa, pa ćemo to razumjeti. Zašto sam tako računate? Nekada smo ja i Janjuš bili sretan par. Nekada smo ti i ja. Onda smo se zaljubili u bolju. Čekaj. Miki. Kako ga ne boli ovaj piercing u bradevici, Bože. Bora. Zos. Dobro smo i prošli. Daj Čomiju. Baci. Imaš na zlanje. Banja, daj. Tri. Čekaj, brate. Izvolite, gospođo Karabe. Koliko te treba za hrana? Koliko te treba za hrana? Pozdrav za Novaka Đokovića, jedem tamo kad izađem, volim te. A to ću mi možda za kupovinu. Najbolja hrana po tebi. Nemoj da spominješ čoveka je sramota kad izgovoriš ti njegovo ime. Ušto znam, još ja me izgovaram. Pa si, ko to? Ko hoćete, brate? Šta? A oni koji su dobili najmanje početne išće. Ma nek da, ko hoće, bolje. Šta ćemo kupovati, da li? Daj, Saro, za tebe ojke. Pića, Viktorija, Danja, ja. Znam, gledam, brate, viš da... Kako uliši? Hvala, Pićo. Filipe, rekao si parovima najveći i najmanji. Anđelu nisi dao. Začine imate kod mene. Čekaj, 6000 treba se. Luk ne kupuj. 23. Da, Anđelo. Ostale tri. Jes, drži. Anje, dignite ruke, ko je ostao, brate? Čola! Aj! Sanja, Viktorija, Sanja. Sanja, ti si s maturom. Što je to bez nas, kad je čak ti to razumeš? Andrijana, jesi s Milanom? Jedete zajedno. Pićo! Ja bih se zobim 400 dinara, 3,750. Pa gledam koju paru ima, brate. Pa da znaš tako. 180, 30. Ko je dobio najbolje 30 dinara, srednji 70, najveći 100. Šta ko je? Za hemiju. Za hemiju. Pa je treba mi... 100 ko uzdor 4,000, 70, 30. Dobro, čekaj da podelim. I meni je dao 2,000. Sve da, pa to je to. Meni je dao 2,000. Šta? Neki da. Znači, vidim vam po facu. Šta ste vi, skakačice? Ostala su 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11...
Da, dobro da nema kazni, brate. Čekaj. Tanja, Viktorija. Kažnjena sam ja. Milice, koliko je vas u grupi? Milice? I bez ti kazni. Koliko je vas u grupi? Pa, Viktorija kaže da kupuje samo za sebe, međutim, ona posle sprema za sve. Pa jedete zajedno? Ne, ona pravi kad ona hoće, kaže. A Tanja i ja jesu zajedno. Ona kupuje za cigarete i svoje potrebe. Pozdrav za Aniju, pozdrav za Ameriku, pozdrav sam u Jetsu. Ona sama za sebe. Nije ni htjela prošli put. Pozdrav za ceo svet, za sve moje fanove širom sveta. Volim vas. Ne, rekla da će neki ostati danas. Vaša Miki vas puno. Kako su sve nove, nema igra. Kako su sve nove? Ne, sve nove. Daj. Koliko ste ti dobijete? Pozdrav za moju najbolju drugaricu Anu Grozdanović iz NMP Izraelski salon Vis. Žiža jebo. Sinoć smo imali ozbiljan razgovor kod Ognjena, tako da, draga Armijo, ko nije pogledao, neka pogleda sinoćni snimak, volim vas. Pa kako god da Žiži, njoj će da dignu. Jako sam ne, za Žiža. Za Žiža, tako da, za Žiža. Sve što sam rekla, bila i... Znači, ostale je Tanja, Tanja, Dragica. Ja. Tanja, Dragica, Milica. Mica, Maca. Divna. Divna. Pa je. Ma piću, deli to kako misliš to. Dobre, ja kažem da ti to pravo da kažem. Mi smo išli kod stoke, pa smo dobili svi pomije. Dvoje, vidite, brate. Šta ste dobili? 3000. Po dve dobili svi, pa izlišli kod stoke. Pa veruj mi da bi ti po mene išli. Pošto ne radiš ništa. Bilo 500. I ja tebi išli. Osam. Ti možeš nama da ide, a? Pa neću pobacam, hoću da razmislim. Jedno si ti. Tamo je Tanja, ovo se zove. Ja sam prošao, dobio par. Mama, volim vas. Kako se ima prije? 3 minuta. Nadam se da je BMW izašla iz porodilišta. Kako bro, oliko? Čekaj, šalje Žiži ovo. Darko, čekam iznenađenje, samo da znaš. Žiži, svi daju, ajde, ne zelo. Žiži, za ping.rs. Ko je ostao bre još, jebote? Ja, Filipe, Dima isto. Kako nisi? Ostala ti je Dima. Ostala ti je Dima. Onaj kod Pilića. Ona ti je Tanja isto puši. Tanja puši. Pića. Tanja puši. A znamo s tom još jedan srednji već. Pa jebi ga, ne radiš. Ja nemam problem. Tanja! Pićo, pa koliko para da damo za ovo? Koliko hoćete, brate? Šta je u kemu, ljudi? Eto, 100 kinti da dobro, komu nek da, koliko hoće za hemiju, brate? Da. Koliko da? Ne, evo filo koliko da? Oni koji su dobili najmanji budžet ne daju ništa. Ti možeš to nama da... Ja neću da dam ništa, prošlo mi dva puta dala. Prema tome, neću da dam ni banku sada. Molim te? Čekaj bre, ko je ostao bre? Stani, stani! Stani jebote! Pa dobro. Ona je gotovo, da. Ona je dobila. O, pa će se vrati 3000. Armijo, ne brinite se! Ješćemo lignje, pasnike! To što, Nadežda ostala? Dragi. Gde stavljaš pare? Evo ga, je. Tebi. Pa, ja sam tebi donijela tamo red. Zato kad izađem, on čuva. Svaki dan kacim na story da sam nešto... Dragice, daću ja još 500 dinara. I tebi još 500, Milice. A? Hvala. A? E! Pošto ne... Alo, sedite za sto, bre, alo! Dobro, Retina, noga! Da kažem, pa ko kako hoće. Pošto nije bilo nikakvih kazni i to, dobili smo pune budžete, nek da koliko hoće, ali ono, bilo bi okej. Po 180 dinara, koliko može? 80, 100, ko može, nek daje više, meni je sve. Ja dajem, izvolite, da za meni svoje ovo.
Šta je ovo? Iđi ovo inače, izvolim. Slušajte. Aha. Šta daj kresa? Evo Miljana. Miljana je dala 10 dinara. Žalim se, evo 100 dinara. To još 90. Filipe. Ko neće, ne mora da, nije ništa. Filipe. Pa nemoj tako, Filipe. Pa ne mogu sad. Sad su mogli da daju, sad kao ne mogu da daju. Ne ja kažem, ko neće, ne mora, ne poda mi napraviti da cijem ljude, niti je gluvim neke autoritete. Jesu uzima ulje ili ne? Šta ćeš da radiš? Koje pare su uzima? Zavisi koliko para skuće. Da, ajde. Ti ja smo dali po 100. A? Šta ćeš da radi? Šta trljaš? Šta? Pa ostavi me, bre, zanimam se, igram se. Bre, beži, idi spremi tamo palačinke.